Ica za drugar priznao šta se krije ispod površine sale. Glumac naredni je gostovao u emisiji Amnezija, čiji je domaćin Bane Čolak, a uskoro mu se pridružio i Lepi Mića, koji je odgovarao na sva pitanja, te je i naveo ko je crna petorka reality programa Zadruga. Malo sam tužan, želim sinu da čestitam rođendan, uskoro se vidimo. Šalu na stranu, želim samo ovo da iskomentarišem. Ja Krleta gotivim, kao i Janjuša, ali Krle ne sme to da radi, ne sme da spominje dete, mene to zaboli, rekao je glumac. Da li su pojedinci svesni gde su došli? Pitao je Čolak Miću. Ne znam koliko je dobar dan, neke stvari su izmakle kontroli, treba se dozvati pameti, ovo je javna scena. Razumem i netrpeljivost, razumem da se dešavaju neke čudne stvari, ali mi imamo neke obaveze. Nije samo kocka problem Krleta i Janjuša. Janjuš ima problema, iako to ne priznaje, Maja je obeležila njegov život, on to ne može da iskulira. Ovo je sve povezano, da su emotivno zadovoljeni, do ovoga ne bi dolazilo. Ovo je problem trajne kategorije, sve se izdešavalo pod istim krovom. Glavne karike svih problema su Maja, car, Janjuš, Dalila i Dejan. Ovde niko ne popušta, to je problem. Car govori kako ga niko nije sprečio da ima odnos sa udatom ženom, njega ni Bog ne može sprečiti da uradi nešto, objasnio je Mića. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.